Ovo je najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Već je ovo četvrta emisija. Već se polako opuštamo, uigravamo i počinjemo da, nadam se, ostajemo i malo veće sume novca nego u ranijim emisijama i uvek veće sume novca. Večera sa nama prvi takmičar, Vladimir Šobot, koji je u prethodnoj emisiji osvojio 3000 dinara i zagarantovao sebi 3000 dinara da ih ponese kući iz ovog studija, ma šta da se dogodi. Vladimire, dobroveče, kako se osjećaš večeras? Evo, večeras je mnogo bolje nego prošli put. Manje treme, opušteniji, vidjet ćemo. Večeras u publici? Večeras u publici, mnogobrojni prijatelji. Prvenstveno moj prijatelj Marko koji je bio i prošli put sa mnom. Nisam teo da menjam tim koji je dobio. Je li tako? Moram samo se zahvalim posebno Marijanu Marijanoviću, takmičaru koji je nastupio u prošloj emisiji. Gospodin je došao sa svojim sinom iz Odžaka da mi pruži podršku. To samo dokazuje kakva je solidarnost među takmičarima. Kviza Žalitari postanete milijona. Zaista je to, ovo je stvarno bilo spontano i stvarno je tako reakcija i Marijana Marijanovića i Vladimira Šobota. Znači za opuštanje, zar ne? Kako da ne? Marijan Marijanović, kada je prvi put nastupio, isto, što se kaže, bio se odsekao. U drugoj emisiji, totalno novo i zaradio 24.000 dinara. Vladimire, da smo spremni na više? Da probamo. Oni koji vas ne poznaju, radite u Radio Beogradu, završavate Fakultet političkih nauka. Moram samo da napomenem, prošli put nisam, u redakciji su napomenuli, redakcija je otvoreni program. Otvoreni program. Jeste. Ovo je otvoreni kviz. Želite li da postanete milioner? Ukoliko zaista to želite, zapitajte se. Okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Ovo je Vladimir Šobot, a mi počinjemo sa kvizom. Vladimire, prelazimo na pitanje, a pitanje glasi. Teniski turnir u Roland Garrosu održava se na betonu, travi, šljaci, tarafleksu. Teniski turnir u Roland Garrosu održava se na travi. Vladimir, imate neograničeno vreme za razmišljanje i još jednu vrstu pomoći. Pozvati prijatelja, to moram da vas podsjetim. I na 10 pitanja smo od 3 miliona dinara. Ukoliko netačno odgovorite, ne gubite novac, ali gubite mogućnost da zaradite 3 miliona dinara. Shodno tome, pitam vas za vaš odgovor. Konačan odgovor B, trava. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar, Vladimir Šobot, trava. Betonu nije, tarafleksu nije, šljaci jeste. Posle 1928. ovaj turnir se igra na šljaci. Vladimire, posle bitke svi su generali, je li tako? Naravno. Nisam znao, stvarno, mislio sam, dvomio sam se među trave i šljake, ali mislio sam da je trava, pogrešio sam, ali tu smo da se igramo. Ovo je bio Vladimir Šobot! Ovo je zaista najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Zapitajte se. Ukoliko to zaista želite, okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. To je uradio Vladimir Šobot, seo na vruću stolicu, osvojio 3000 dinara, nažalost ne mnogo, ali lepo smo se igrali, kao što je i sam rekao. Ove telefone okrenulo je i večerašnjih 10 takmičara. A oni su... Glončak, Niš, Sanja Mirković, Stara Pazova, Gradimir Tomović, Gornji Milanovac, Aleksandar Marinković, Novi Beograd, Dragana Veljković, Kraljevo, Stevan Đoković, Trstenik, Slobodan Sinobar, Jagodina, Zvonimir Sabo, Sremska Kamenica, Duško Ćurčić, Novi Bečej, Marica Nešović, Čačak. Bili smo na vrućoj stolici, a vraćamo se na igru Brzi prsti. Da bismo odredili ko će od ovih 10 takmičara pokušati da osvoji
3 miliona dinara. Nadamo se da će daleko dogurati i da će stvarno osvojiti neku sumu novca koja zaista nešto znači. 10 takmičara, nadam se da su spremni. Potrebno klimanje glavom s jedne i sa druge strane. Pravila su naravno ista. Trebalo bi tačno da odgovorite pitanje. Budete najbrži, uđete u vruću stolicu i završite svoj posao. Molim publiku u ovom trenutku da ne smeta takmičarima, ali i da ne pomaže takmičarima. Oni moraju biti jako koncentrisani. Prelazimo na pitanje. Poređajte ove gradove po veličini, a počnite od najmanjeg. Niš, Vršac, Pariz, Beograd. Neko je gledao, neko je brzo tipkao, neko se nasmejao, neko se iznervirao. U svakom slučaju, 10 takmičara je odigralo igru Brzi prsti. Da pogledamo prvo ko je tačan odgovor i pravi na redosled na postavljeno pitanje. Imamo prvo, naravno, najmanji grad, Vršac. Sledi Niš, zatim Beograd i na kraju Pariz kao najveći. Da pogledamo ko je sve tačno odgovorio na postavljeno pitanje. A najbrži takmičar, Stevan Đaković. Stevane, kažu da ljudi kad pobede u brzim prstima osjećaju se onako, imaju tremu i to. Da li je to i kod vas slučaj? Moglo bi se reći. Udahnite duboko. Pomislite na 3 miliona. Idemo. Mislim. Naš sledeći takmičar, Stevan Đaković. Absolvent pravnog fakulteta u Kragujevcu. I sada sledi mala priča o Stevanu Đakoviću, apsolventu pravnog fakulteta, rođen u Trsteniku 76. godine. Hobi, gledanje televizije, kako sam ja... Pa ne, hobi, ono, filmovi, pre svega izdvojio. Filmovi? To je ono, neki hobi, posebno sport, redovno praćenje iz fotelje. Fudbal, uglavnom? Naravno, ali samo iz fotelje. Fudbal, košarka, ali fudbal. Ipak fudbal. Svetsko prvenstvo se približava. Jasno. Dobro. Da li možemo još nešto da naglasimo? Ko će biti u publici? U publici je moja drugarica Jelena. Za sada samo drugarica Jelena. U publici, dobra podrška. Šta ima novo u Trsteniku? Šta su rekli ljudi kada su čuli da dolazite ovde, da učestvujete? Ono, trudio sam se da ne slušam komentare ovih nedelju dana, bilo mi je tako lakše. E tako? A šta ćemo ako osvojimo 3 miliona dinara sa tim silnim parama? Snaći se. Mora neka fešta po Trsteniku da dadi. Snašli bi se već nekako. Naravno, ukoliko vi želite da učestvujete u najpopularnijem kvizu na svetu, želite li da postanete milioner, okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Ovo je naš takmičar, Stevan Đaković, koji je upoznat sa pravilima, ali pravila ćemo ponoviti još jednom, koje su uvek ista. Takmičar ima neograničeno vreme da odgovori na 15 pitanja, koje mu ukupno mogu doneti do 3 miliona dinara. Jako bitna stavka da takmičar može odustati u svakom trenutku. Stevane, hoćemo li? Postoje dve zagarantovane sume na 5. pitanju 3.000 dinara, na 10. pitanju 96.000 dinara i na 15. pitanju 3 miliona dinara. Imate pomoć pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku, ovoga puta mnogobrojnu, i nadam se da će biti od koristi stvarno kada uzmu tastere u ruke A, B, C, D i dobro izglasati i pomoći vam naravno u svemu ovome. Stevane, opet udahnite duboko, tako to ide. Nastavljamo se kvizom. A pitanje glasi, parlament ne može da donese odluke ako nema internet, kvorum, posluženje, pešački prelaz. Pa zanimljivo aktualno prvo pitanje, naravno tačan odgovor je kvorum, a očito da našem parlamentu trebaju ove ostale tri stvari. Znači konačan odgovor pod back kvorum. Konačan odgovor kvorum i naravno tačan odgovor 300 miliona. Minimalan broj članova skupštine, tako? Idemo na drugo pitanje, koje vama može, Stevane, doneti 600 dinara. Idemo na drugo pitanje. Nekada se govorilo da svi putevi vode u Lisabon, Rim, Peking.
Carigrad? Pa konačan odgovor je B, Rim. Rim kao konačan odgovor i Rim kao tačan odgovor. 6. Idemo na treće pitanje za 900 dinara. Pitanje glasi. Barney je u seriji Simpsonovi šef policije, advokat, pijanac, gradonačelnik. Moj konačan odgovor je pod C, pijanac. Pijanac. To je vaš konačan odgovor. To je i tačan odgovor. 900 dinara. Koje piće pije pijanac Barney? Da, najvi. Pivo. Pivo, naravno. Nećemo sad ovo ostalo što Barney radi, to sad nije baš za kviz milioner. Ali za kviz milioner je 4. pitanje. I 1500 dinara, ukoliko tačno odgovorite. Pitanje glasi. U raljama života naziv je opere, dokumentarne serije, filma, putničkog broda. Tu je Bata Živinović imao onu legendarnu ulogu. Naravno, konačan odgovor je C, filma. Filma, konačan odgovor? Koji je dao naš takmičar? To je i tačan odgovor. 1000 dinara. Film Rajka Grlića vam je doneo 1500 dinara. Dolazimo do 5. pitanja, 3000 dinara, prva zagarantovana suma. Još 11 pitanja do 3 miliona. Izgleda blizu, zar ne? Idemo na 5. pitanje. Pitanje glasi. Najpoznatije japansko alkoholno piće zove se bonsai, sake, tatami, seppuku. Moj konačan odgovor je B, sake. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar je sake. Ovo je i tačan odgovor. 3000 dinara. Evo, 5 alkoholnih pitanja. Imali smo Barnija, imali smo sake. Da vidimo sad, malo smo se naravno uz alkohol opustili. Da pogledamo sad 6. pitanje. Stevane, 3 vrste pomoći. Pola, pola. Pozvati prijatelja. Pitajte publiku. 10 pitanja do 3 miliona. Lepo i jednostavno zvuči. Idemo na 6. pitanje za 6000 dinara. Umesto maturske slike u izlogu, prvi je album grupe Zana, Zdravka Čolića, Đorđa Balaševića, grupe Obojeni program. Muzika je moja najslabija tačka. Tako da bih već ovde morao da se odlučim za pomoć, pozvati prijatelja. Kog prijatelja ćemo pozvati, Stevane? Pozvat ćemo Marinu Lekić. Marin? Da. Da li ćemo Marini reći na kojoj se sve mi nalazimo? Pa može, svejedno. Mislim, nije neka... Čime se bavi Marina, inače? Profesor muzike. Profesor muzike. Tako da profesor muzike, muzičko pitanje, živi u Trsteniku, da. Isto? Dobro, da vidimo kako će... Da li će i kako Marina biti od pomoći? Da. Marina? Da. Dobro veče. Dobro veče. Ivan Zeljković ovde i kviz. Želite li da postanete milioner? Da. Da li me čujete dobro? Dobro. Kako ste, Marina? Pa evo, fino. Sedite kući, uživate. Otvaramo. A vaš prijatelj Stevan ovde sedi, znoji se oko jednog pitanja. I mogu vam reći da je baš vas želeo da pozove da mu vi pomognete za odgovor na ovo pitanje. Čime se vi bavite, Marina, inače? Pa, ja sam nastavnik. Nastavnik muzike? Da. O, pa to je sjajno. A zašto je sjajno, objasnit će vam Stevan. Molim? Reko, to je sjajno. Da. A zašto je sjajno, objasnit će vam Stevan. A vreme kreće sad. Ćao, Marina. Slušaj pitanje. Umesto maturske slike u izlogu, prvi je album grupe Zana, Zdravka Čolića, Đorđa Balaševića ili grupe Obojeni program? Prvi album, umesto... Umesto maturske slike u izlogu. Umesto maturske slike u izlogu. Da li znaš? Maturske, umesto maturske slike u izlogu, prvi je album... Čiji? Halo? Čiji? Čiji je album, jel? Da. Đorđa Balaševića. Hvala. Bile. Jesse Owens, sprint. 30 sekundi. Da li vam je pomogla, Marina? Verujem da jeste.
Verujete? Verujem da jeste. Imate poverenje u Marinu? Profesorku muzike? Vaš konačan odgovor? C. Đorđe Balašević. Sam uveren. C. Đorđe Balašević. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Obeležavamo Đorđe Balaševića. Dobro je da ste imali poverenja. Tačan odgovor. Đorđe Balašević. Hvala Marini. Rani mraz. Krajem 70. godina. Moje mami umjesto maturske slike u izlogu. Album Đorđe Balaševića. 6000 dinara uz Marininu pomoć. Stvarno dobro. Stvarno dobro. Dobro, napredujemo, imamo još dve vrste pomoći, pola-pola, pitajte publiku i 9 pitanja smo od 3 miliona. Nastavljamo sa kvizom. Wilhelm Konrad Röntgen zaslužan je za pronalazak X zraka, röntgen aparata, ultrazvuka, radijuma. Röntgen. X zraka, röntgen aparata, ultrazvuka, radio. Pitanju su X zraci. Moj konačan odgovor je poda. Koncentracija je bila duboka. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. X zraci. X zraci. Vaš konačan odgovor je i tačan odgovor. Bilo je malo röntgen aparat, je dosta kasnije napravljen na osnovu ovog pronalaska. Početkom 20. veka pronađen. Gotovo da sam bio siguran, ali ono čisto malo da... Neka. Ne, promislim. Razmišljanje, dugotrajno, samouvereno i naravno tačan odgovor. 12.000 dinara, ovo je 7. nivo znanja. Ima 15, znači još 8 pitanja smo do 3 miliona dinara. Pola-pola pomoć. Pitajte publiku, mnogobrojnu pomoć. I naravno samouvereno i koncentrisano. Idemo na sljedeće pitanje. Kinofobija je bolesni strah od fotografisanja, pasa, mraka, brzine. Kinologija je nauka koja se bavi psima. Kinofobija bi trebala da bude strah od pasa. Tako da... Mrak, kinofobija. Bioskopofobija. Fotografisanje, pasa, mraka, brzine. Dve pomoći. I neograničeno vreme. Uzeo bih ovde pomoć pola-pola. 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 U ovoj pomoći kompjuter odstranjuje 2 netačna odgovora. Ostaje jedan tačan odgovor i jedan nasumice izabran netačan odgovor. Molim da kompjuter odstrani 2 netačna odgovora. Definitivno pas. Ovo je bila samo potvrda. Čini mi se da je tako. Konačan odgovor? Pas. Pre nego što popijete? B, pas. Pas. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. Kinofobija je bolesni strah od pasa. Da li ste nestrpljivi da saznate? Ma ne. Onda idemo na reklamu. Vraćamo se u studio posle reklama.
Ovo je zaista najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Telefoni naravno za prijavljivanje 041-240-240 i 063-98-24. Evo nas kod osmog pitanja. Stevan je zaradio 12.000 dinara, dao je konačan odgovor na osmo pitanje koje glasi: pasa. A pitanje glasi: kinofobija je bolesni strah od pasa. Stevan je bio jako strpljiv, nije se naljutio na mene mnogo zbog ovih reklama i očekuje da mu kažem konačan odgovor, koji je tačan odgovor. A tačan odgovor... pasa! Kinofobija, strah od pasa, bilo je lako. I glupo potrošen džoker. Ne, ne, džoker uvijek dobro potrošen. 24.000 dinara. Stigli smo do osmog nivoa znanja. Do 15. još 7 pitanja i 3 miliona dinara. Još jedna pomoć publike. Malo da publika zagreje prste, idemo sada na sledeće pitanje. I nastavljamo sa kvizom. Jedan od ovih političara bio je predsednik vlade Jugoslavije. Janez Drnovšek, Milan Stojadinović, Lazar Koliševski, Vladimir Vlatko Maček. Predsednik vlade Jugoslavije bio je Milan Stojadinović. Tako da je moj konačan odgovor pod B. Jedan budući pravnik misli da je Milan Stojadinović. Imate razloga da mislite, znate da je to baš tako? Mislite da znam. Mislite da znate. Bez pomoći publike? Bez pomoći. Publika nestrpljiva hoće da... Biće prilike. Biće prilike. Kasnije. Ali ovo je vaš konačan odgovor? Apsolutno. Konačan. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar. Milan Stojadinović. Da ste rekli Janez Drnovšek. On je bio predsednik predsedništva. Ne biste bili u pravu. Da. Lazar Koliševski. Ne biste bili u pravu. Vi ste rekli Milan Stojadinović. I bili ste u pravu. Pre drugog svetskog rata. Jasno. Poznat period, istorija pravnicima. Jako dobro poznata. 48.000 dinara. Stevane, ukoliko tačno odgovorite na pitanje, idete na drugu zagarantovanu sumu, 96.000 dinara. Ukoliko netačno odgovorite, gubite 45.000 dinara. I samo ukoliko netačno odgovorite. Još 6 pitanja do 3 miliona. Nastavljam sa kvizom. Pre nego što je došao u špijansku agenciju, glavni junak stripa, Alan Ford, radio je u turističkoj agenciji, agenciji za pratnju, reklamnoj agenciji, agenciji za nekretnine. Definitivno je moj konačni odgovor C, znam da je radio u reklamnoj agenciji i nema šanse. Razmislite, Stevan. Ne vredi. Ne vredi. Ovo je jače od vas. Ali znam, baš znam. Ovo... Znam. Obeležavamo reklamnoj agenciji. Da, C. A bili ste sam uvereni. I bili ste u pravu, naravno, 96. Evo jednog iznenađenja. Moram samo da se potpišem, izvinjavam se. Ovo je ček. Ovo je ček na ime Stevana Đakovića. Ja sam dobro napisao sve? Ja, okej. Dobro. 96.000 dinara. Moj potpis se lepo vidi ovde. Ja. Validan je, što je jako bitno. I mi ne želimo da vam ga damo.
Ja se iskreno radim da ste ga džabe pisali. Da, tako? Ne želimo da damo zato što želimo da idemo dalje. 192, 375 hiljada, 750, milion i po dinara i 3 miliona dinara. Još pet pitanja smo do 3 miliona dinara. Stevane, kako se sada osjećate posle 10 pitanja? Mnogo bolje. Mnogo bolje. Mnogo bolje. Osmeh na licu, velika fešta u Trsteniku. Uiš. 96 hiljada dinara ček. Da bude kod mene ili kod vas? Meni, nadam se, neće trebati do kraja. Ja se nadam. Evo, stavit ćemo ga ovde, da se tu lepo vidi. 96 hiljada dinara. 11. pitanje za 192 hiljada dinara glasi. Valonci pretežno žive u Luksemburgu, Holandiji, Francuskoj, Belgiji. Valonci. Luksemburg, Holandija, Francuska, Belgija. Ovde ćemo da potrošimo trećeg džokera i pitat ćemo publiku. Pomoć publike? Da. Molim publiku da se pripremi, uzme tastere u ruke i pokuša da pomogne Stevanu Đakoviću da osvoji 192 hiljade dinara. Ponovit ću pitanje, koncentrišite se, publiko, glas. Valonci pretežno žive u pod A, Luksemburgu, pod B, Holandiji, pod C, Francuskoj i D, Belgiji. Možete početi sa glasanjem sad. procenata Luksemburg, 17% Holandija, 18% Francuska, 52% Belgija. Čini se uverljivo. Šta ste rekli? Kažem, čini se uverljivo. Čini se uverljivo. Stav publike. Na vama je da date konačan odgovor. Moram da vas podsjetim. Ne možete izgubiti ništa. Ovo vam je druga zagarantovana suma, 96.000 dinara. S obzirom da, ali iskreno, ono, stvarno ne znam, ne ostaje mi ništa drugo nego poslušam publiku i Belgija je moj konačan odgovor. Vaš konačan odgovor je Belgija. Da. Stevane, jeste nestrpljivi da saznate? Izuzetno. Izuzetno. Put. Još više? Još više. Pa idemo opet na reklame. Ajmo. Vraćamo se. Ja uvek kažem, ljudi se lepe za pare. Čim malo osvojite para, 96 hiljada dinara i odmah vidite kako svi aplaudiraju. Šta će tek da budu u Trsteniku, trubači? 96 hiljada dinara. Toliko ste za sad osvojili. Dali ste konačan odgovor na pitanje. Valonci pretežno žive po vama u Belgiji. I publici. I po publici, 52% publike je to rekli. Ko je još čuo da Valonci žive u Luksemburgu? Možda 13% publike, niko više. 17% publike nije bilo u pravu kada je rekla da je u Francuskoj. 52% publike je bilo u pravu! Belgija! $192.000, upravo to piše i na ovom čeku. $192.000. Da li želite ovaj ček? Za sad još uvek ne. Za sad još uvek ne. Ukoliko tačno odgovorite na sledeće pitanje, ovaj ček
nam neće biti potreban. Nadam se. Ukoliko netačno odgovorite, opet nam neće biti potreban, vraćate se na 96.000 dinara. Trenutno ste na 12. pitanju, još 4 pitanja do 3 miliona dinara. Ovo zaista, zaista zvuči prilično blizu 3 miliona dinara. Da li ste spremni za 3 miliona dinara? Ok. Nastavljamo sa kvizom. Rock opera Tommy delo je grupe Led Zeppelin, Cream, Who, Pink Floyd. Led Zeppelin. Rekao sam da mi je muzika najslabija strana. Led Zeppelin, Cream, Who, Pink Floyd. Ukoliko tačno odgovorite, 375.000 dinara. I izjednačen rekord iz prve emisije. Ukoliko netačno odgovorite, gubite 96.000 dinara. Jokera više nema. Nema više pomoći. Koncentracija, razmišljanje. Da li ste sigurni da neka od ovih grupa nije? Najgore u celoj stvari što nisam čak ni siguran da jedna od ovih nije. Nešto negde u podsvesti možda imam da je možda, ali to je suviše slabo. Izbacite neke koje sigurno nisu, ostavite one koje sigurno jesu. Stvarno nisam siguran, stvarno ne znam. Možete odustati u svakom trenutku i poneti 192.000 dinara, a ukoliko tačno odgovorite, idete na 375.000 dinara. Udahnite, možda će vam to ovoga puta pomoći. Ono. Teško da može da mi pomogne, s obzirom da stvarno ne znam i mislim da ću odustati sad. Da li to vaš konačan odgovor? Jeste. Do sada ste zaradili 192.000 dinara. Tu ćemo stati. Konačno. Konačno. Konačan odgovor koji je naš dao, koji je naš takmičar dao, je odustajanje. Ovo je Stevan Đaković i njegovom džepu. Ček. Od 192.000 dinara. Da li ste razmišljali o nekoj, kako je išlo tok misli, evo sad možemo pa, mnogo opuštenije? Jedino ono zašto mi je kao negde da se negde sećam u podsvesti, to je Hu, ali ne znam, stvarno nisam bio ono, to je jedan promijen. Vaš konačan odgovor, bi bio? Bi bio C. Bi bio Hu. Ali stvarno ne znam, ono, baš ne znam. Hoćete ja da vam kažem koji je tačan odgovor? Hu! Ali zaista, 192.000 dinara, Stevan Đaković iz Trstenika, jedan veliki aplauz. Ovo je zaista najpopularniji kviz na svetu. Želite li da postanete milioner? Zapitajte se i okrenite telefone. 041-240-240 i 063-98-2-4. Preostalih 9 takmičara nestrpljivo čekaju da iskuse svoju sreću i znanje i brzinu u igri Brzi prsti, ne bi li došli u vruću stolicu, osvojili 3 miliona dinara i otišli veseli kući, što mi naravno iskreno želimo. Molim 9 takmičara da se pripreme, prionu za svoje tastature, opuste se, koncentrišu. Sve što bi trebalo jeste da budete tačni i najbrži, a publiku u ovom trenutku da bude tiha i da ne pomaže takmičarima. Prelazimo na pitanje. Poređajte ove glasove po visini, počev od najdubljeg. Sopran, bas, bariton, tenor.
ćemo koji je najdublji glas od ponuđenih. Upravo sada, a kasnije ćemo vidjeti ko je sve tačno odgovorio na pitanje. Da pogledamo ko je pravilan redosled i tačan odgovor na postavljeno pitanje. Najdublji glas. Bas. Sledi bariton. Zatim tenor. I na kraju sopran. Da pogledamo ko je sve tačno odgovorio na postavljeno pitanje. A najbrži takmičar, Aleksandar Marinković. Aleksandre, kako je? Super. Kako zvuči bas? Bas. Bas. A sopran? Ne bi znao. 3 miliona dinara, hoćemo li? Idemo. Ajmo. Naš sledeći takmičar, Aleksandar Marinković, iz Beograda. U slobodno vreme uređuje... U zaposleno vreme uređujem web izdanje politike, u slobodno vreme čuvam sina Mihajla, igram futbol. Supruga Sanja, sad ga ona čula. Čuva Mihajla, pozdrav njima, na onu kameru tamo. Da, pozdravim suprugu, sina, drugo je prijatelje, sve. I sve, nek mi drže palčeve. Da se ponovi, bar ovo, pomalo. Da spitam, da li je nešto u politici pisalo u kvizu milioner na web izdanju? Jer možemo pre nego što počnemo da budemo na ti radi lakše konverzacije, mislim da je to... Da radi lakše konverzacije jeste. Pazi da ti kažem. Prisnio, tako je. Pazi da ti kažem, mnogo je jednostavno. Ovaj, dobro, reći ćemo na ti, bez problema, sa vama ću govoriti na ti, nije nikada problem. Koji u publici večeras? Brat Zoran. Brat Zoran. 15 pitanja, a svih 15 pitanja mogu vam ukupno doneti do 3 miliona dinara. Tačnije, mogu ti doneti 3 miliona dinara, ako smo se tako dogovorili. Dogovorili. Dve zagarantovane sume na petom pitanju 3000 dinara, na desetom pitanju 96.000 dinara i na 15. pitanju 3 miliona dinara. Ti možeš iskoristiti tri vrste pomoći, na dobrom videu. Da, da. Tri vrste pomoći, pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku. Možeš odustati u svakom trenutku, to je naravno jasno, i jedna važna napomena, ja nemam ispred sebe tačan odgovor. I možemo da nastavimo sa kvizom. Želite li da postanete milione? Pitanje glasi za 300 dinara. Uzvik, to je nepravda. Proslavio je Taličnog Toma, Gicu Prasić, Kalimera, Bila Clintona. Moj konačan odgovor je Kalimerovce. Konačno, definitivno odgovor. Kako to Kalimero kaže? Davno je to bilo, ne sjećam se. To je nepravda, ne mogu se. Ali to je tačan odgovor, 300 dinara. Sredine 70-ih, Kalimero, onaj, sa jajetom. Znam, kako ne, da. Sve znamo. Sad su drugi crtači, klinac moj gleda sad neke Pokemane, Digimone, ne znam, mislim. To je sve pravda, ovo sam je bilo nepravda. Nepravda. Idemo na drugo pitanje koje vam može doneti 600 dinara. Korporacija Chrysler proizvodi automobile, helikoptere, čokoladu, padobrane. Moj konačan odgovor je automobile, a? Konačan odgovor i tačan odgovor. 600 dinara. Idemo na treće pitanje i 900 dinara. Pitanje glasi, koji od ovih gradova u Srbiji ima javni zoološki vrt? Valjevo, Niš, Palić, Užice. Ja mislim da je Palić, ali nisam toliko siguran. Tri vrste pomoći, pola-pola, pozvati prijatelje, pitajte publiku. Neko dvoumljenje. Ajde da pitam publiku. Pitaćemo publiku. Evo, konačno i publika da se oproba. Pitanje glasi, molim publiku da se pripremi iz metastare i ja ću još jednom pročitati pitanje. Koji od ovih gradova u Srbiji ima javni zoološki vrt? A. Valjevo, B. Niš, C. Palić, D. Užice. Glasajte sad. Reakcija publike je bila sledeća. 5% Valjevo, 1% Niš, 91% Palić, 3% Užice. Veruješ publici? Poverovaću publici Palić. Se.
konačan odgovor koji ja je naš takmičar? Ja sam mislio da je Palić, rekao sam, ali nisam bio siguran. Konačan odgovor je Palić, sve, da. Dobro je potvrditi, konačan odgovor i tačan odgovor. Pored Beogradskog zoološkog vrta, ovo je jedini u našoj republici. Da, bio sam gore sve, ali... u ovom trenutku ja kažem, ajmo samo da se opustimo i da idemo na pitanje za 1500 dinara. Četvrto pitanje koje glasi. Ko je napisao popularni roman 20.000 milja pod morem? Jules Verne. Lewis Carroll, Jules Verne, Luigi Salgari, Ferenc Molnar. Moj konačan odgovor je Jules Verne pod B. Jules Verne, konačan i tačan odgovor, 1500 dinara. Jules Verne je donao 1500 dinara sa 20.000 milja pod morem. Da vidimo peto pitanje koje vam može doneti 3.000 dinara i prvo zagarantovanu sumu, još dve vrste pomoći, pola-pola i pozvati prijatelja. A peto pitanje glasi, koliko dahija pominje epska pesma Početak bune protiv dahija? Četvoricu, dvojica, trojica, sedmoricu. Agalija, Kučo, Kalija, Mula, Jusuf i Mehmet Počićak, četvoricu. Moj konačan odgovor je... Pa, četvoricu. Da li ste sigurni u ovo? Imate pomoć pola-pola i pozvati prijatelja. Da, ne bio, mislim da je sad ne znam koliko ih pominje pesma, možda sam... Bilo ih je četvorica sad. Možda pesma ne pominje četvoricu. Filip Višnjić, Četak bune protiv dahija, koliko se ja sećam. Ma reći ću četvoricu, pa šta bude, bude, ne znam. Četvoro ih je bilo, četvoricu su ubili sad. Koliko ih je bilo u pesmi, stvarno ne mogu da se... Sedmorica nije sigurno. Zašto se kockate? Možete da budete sigurni ako iskoristite neko od ove dve preostale vrste pomoći? Pa ajmo pola-pola, nema vese, da vidimo. Nema vese. Iskoristit ćemo pomoć pola-pola. Da. Kompjuter će odstraniti dva netačna odgovora i ostaviti jedan tačan odgovor i jedan nasumice izabran netačan odgovor. Kompjuter. Da, četvoricu. Da. Da. To je konačan odgovor. Konačan, da. Ništa kad je. Konačan odgovor koji je dao naš takmičar je... Četvoricu. Četvoricu, da. To je, nažalost, netačan odgovor. Sedmoricu dahije. Kompjuter je odstranio dva, to su Aganlija, Kučuk Alija, Mehmet Aga, Mus Aga, Mula Jusuf, Derviš Aga i starac Foč. Ovo je naš takmičar, Aleksandar! Opet posle reklama u najpopularnijem kvizu na svetu, želite li da postanete milioner? Zapitajte se, naravno zašto da ne, i okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Neko dobije 192.000, neko dobije 0 dinara, nažalost, ali takva je igra. Vraćamo se opet na igru Brzi prsti, da vidimo ko ima brze prste, ko lepo razmišlja, tačno razmišlja i najbrže razmišlja od svih preostalih 8 takmičara. Molim publiku da bude tiha, da ne pomaže i ne smeta takmičarima u odgovoru na sledeće pitanje. A pitanje glasi... Poređajte ove predmete po težini, počev od najlakšeg. Nakovanj, ekser, kamion, tanker. Zaista nije bilo teško, ali se radi o težini. Da pogledamo koji je tačan redosled i tačan odgovor na postavljeno pitanje. Naravno, najlakši je ekser, sledi nakovanj, zatim kamion i na kraju tanker. Da pogledamo ko je sve tačno odgovorio na postavljeno pitanje. A najbrži takmičar
Sanja Mirković. Osjećao sam večeras, osjećao sam da će prva dama Valentina Terješkova kviza Želite li da postanete milioner u našoj zemlji. Prva žena u kvizu, idemo na obaranje rekorda u ženskoj konkurenciji. Da li si spremna da osvojiš 3 miliona dinara? Uvek. Idemo. Naš sledeći takmičar, sa ponosom mogu reći takmičarka, Sanja Marinković. Mirković. Ja se izvinjavam. Sanja Mirković iz... Stare Pazove. Stare Pazove, radi u... Ima privatnu radnju. Privatnu radnju, mali privrednik, tako? Naravno. Tako negde stoji, ali u slobodno vreme, jednim jako zanimljivim hobijem ili poslom, kako bi to nazvao? Hobijem, više hobi. Više hobi. Košarkaški sudija. Košarkaški sudija. U publici danas... Pored roditelja, brate svih, na prvom mestu, drugarica Snežana. Drugarica, drugari uvijek na prvom mestu. Naravno. Idemo na pravila još jednom, koje su naravno uvijek ista. Takmičar ima neograničeno vreme da odgovori na 15 pitanja, koje mu ukupno mogu doneti do 3 miliona dinara. To je jasno. Pa idemo dalje. Dve zagarantovane sume, na petom pitanju 3000 dinara, na desetom pitanju 96.000 dinara. 11. 12. 13. 14. pitanje i 15. pitanje 3 miliona dinara. Tri pomoći, pola-pola, pozvati prijatelja, pitajte publiku. Znači, to je da vam pomogne ukoliko se ne snađete u nekom pitanju, zbunite. Ali nadam se da ste se opustili. I još jedna važna napomena, ja nemam ispred sebe tačne odgovore, sve dok vi ne kažete vaš konačan odgovor. To je sve u redu. Jeste. Sanja, kako se osjećate kao... Prva žena, devojka, u ovom svemirskom brodu. Ponosno i uzbuđen. Ponosno i uzbuđen. Ajde malo opet da udahnemo. Nastavljamo sa kvizom. Želite li da postanete milioner? Šta je Eva ponudila Adamu u raju? Smokvu, maslinu, jabuku, patlidžan. Ovo je patlidžan. Pa, može da bude i patlidžan, može da bude i smokva, jeli? Može i maslina, ali je tačan odgovor. Ipak jabuku. Jabuku. Konačan odgovor i tačan odgovor. 300 dinara. Idemo na drugo pitanje, za 600 dinara. Koje od ovih jela je ljuto? Feferoni, sutlijaš, medenjaci, kornišoni. Moj konačan odgovor je poda feferoni. Feferoni. Sanja, dobro se snalazite u kuhinji. Dobro. Tačan odgovor. Treće pitanje, 900 dinara. Glasi. Spider-Man je čovek žaba, čovek riba, čovek šišmiš, čovek pauk. Evo može antireklama za film, pošto sam gledala. Konačan odgovor je pa gde je čovek pauk. Čovjek pauk, ni žaba, ni riba, ni šišmiš, već pauk. Tačan odgovor! Idemo na četvrto pitanje za 1500 dinara. Momčilo Bajagić Bajaga, autor je jednog od ovih stihova. Ti si moja čokolada. Ja sam se ložio na tebe. Mi letimo u nebo. Pogledaj dom svoj anđele. Moj konačni odgovor je pod B, ja sam se ložio na tebe. Konačni odgovor koji je dala naša takmičarka, ja sam se ložio na tebe, tako da? To je tačan odgovor, 1500 dinara. Naravno, dok je još Bajaga bio u ribljoj čorbi, napisao ovu pesmu, utako sam se, ja sam se. Peto pitanje, 3000 dinara i prva zagarantovana sirena. U narednoj emisiji, ova sirena označava kraj četvrtog izdanja najpopularnijeg kviza na svetu, Želite li da postanete milioner? Sanja Marinković. Mirković. Sanja Mirković. Sa nama će biti i naredne nedelje. A nagrade su osvojili u ovom kvizu Vladimir Šobot 3000 dinara, Stevan Đaković 192.000 dinara, Sanja Mirković, dobro, Mirković, za sada 1500 dinara
Vidjet ćemo se i naredne nedelje u najpopularnijem kvizu na svetu. Želite li da postanete milioner? A ko će doći nama u goste i naredne nedelje? Pogledat ćemo sada. Milan Tomić, Ivan Nikolić, Mirjana Kisin, Goran Pokuševski, Mira Smiljanić, Dragan Milosavljević, Sonja Cvijanović, Goran Medar, Dragan Belagić, Boris Alander. Naravno, očekujemo i vas. Okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Informacije na stranici videoteksta i informacije na našoj web stranici. Ukoliko želite da budete u publici, okrenite telefon 011-301-3540. Ali naravno, učestvujte u najpopularnijem kvizu na svetu i okrenite telefone 041-240-240 i 063-98-24. Doviđenja!